Iza njih su godine iskustva i rada na negovanju tradicije i folklora. Nakon višemesečne pauze, zbog epidemiološke situacije, Kulturno-umetničko društvo Šumadija je ponovo aktivno. Sudeći po probama, folklorci su se uželeli druženja i nastupa. Mali jubilej, 15-godišnjicu rada, folklorni ansambl obeležit će sutrašnjim koncertom u Domu kulture. Počinjemo jednu seriju koncerata u obeležavanju tog našeg jubileja sa koncertom Narodnog orkestra Kulturno-umetničkog društva Šumadija, koji će se održati 12.2. u Domu kulture u Gornjem Milanovcu u 19.00. Spletom igara i narodnih kola, uz pratnju Narodnog orkestra, ansambl će predstaviti publici bogat muzički program. Celovečernji koncert Narodnog orkestra Kulturno-umetničkog društva Šumadija, prvi u nizu jubilarni koncert povodom 15 godina Kulturno-umetničkog društva. Evo, prebrodili smo prošlu godinu koja je bila vrlo interesantna, nezgodna za rad, za organizaciju. Uspeli smo da zadržimo kontinuitet i evo, pozivamo publiku da dođemo u ograničenom broju normalno i da ispratimo šta su kolege, šta su deca radila ove prošle sezone. Iz Kulturno-umetničkog društva Šumadija najavljuju nove nastupe i koncerte sa nadom da će ih uspešno realizovati i da će ova godina biti bolja i uspešnija za nove aktivnosti.